Походи, нечему яку четверо. Добро, помните, яку. Айде, блин, слушай, шутни, думай метр. А Кушьяну шутнешь лопту, нечего так и живешь. А я со мной мене и шутила яку, брати. Я пришла со нашу толден кажем за пари. 100 евро. О, не су мале пари. Нека, нечу да им кажем. Идем. Довольно су ме поцелили. Идем. Momci, izvinite, samo ovdje moram nešto da potražim. Traži. Momci, da niste vidjeli neke ovdje par? Ovdje? Sigurno? Da. Sad da. Ste vidjeli ili niste? Nismo. Ovdje je govna čoveče. Brate, šta mogu da sada radim, uzim parama da kupim BMW, Ferrari, ne znam ni ja. Možda biti drugo, da nema mi su me odbaciti. Neću, jer da nema u tu dan svoju sreću. Izvinite, jako mi je bitno, možete da me saslušate? Malo pre sam prolazio pre 10 minuta ovdje. Koliko sam nešto po džepu i možda mi je tada ispala 100 evra, dakle pare nisu male. To ovdje sam tražio, nema nigdje, jel niste vidjeli možda? Ne. Nismo nigdje, sam se napadaš. Sigurno? Sigurno. Pa, nema nič koji su mi tada vrani. Moguće. Na koga je, ajde. Ajde, igramo. Nema nič koji su mi tada vrani. Če, možeš stvarno. Da kažemo vam čovje. Ajde. Ej! Ej! O, dođi. Da ti kažemo. Ajde, znači ipak znate, ipak znate gdje ste, znao sam ja. Gdje su? Gdje su? Oni mali mičko. Koji mali mičko? Nije tada brani. Koji nije tada brani? Jedan mali, tako se zove. Mičko ga zove. Mičko ga zovete? Da. Vi mene pravite na idiota. Ajde ga nađemo. Da ga nađemo pa da ga pitam. Šta, on uzo pare, što bi on uzo pare, e? Pa možda. Pa nije tada brani. A je li on bio sa vama možda? Da, nije tada brani, to je 1000 kuna. Pa što mi tako ne kažete? Briga me što vi kažete kao mičko to. Gde? Gde? Ne znamo da otišu. Kako otišu? Tamo je neki uzao. Tamo otišu mi bilo. Znači on je uzao pare, ej! Gde sad, alo? Kako ne znate? Majmune sa loptom, gde je dete? Gde je iza? Pa, kućemo je tu preko puta. Gde je preko puta? Pa tu. Ova? Znači, ja znači lijepo, sigurno je da nazvoni pogrešan čovjek. Djeco! Djeco! Malo pre sam zvonio onom što sam ti rekao. Kaže, ne živi ni jedan mičko. Pa, jedino ako ne voli raditi mi slagani da bi izgledali novice. Slagali roditelj, ja? To je moguće. To je 100 evra, 12.000 dinara, ej. Znaš koliko je to para? Moramo opet da zvonimo, da, vi smo drugari kad vide mene, može neće ovdje da...
Za 80 evra sam kupio dobar novi telefon, a 20 evra mi je ostalo. Strava! Zvoni ćeš ti, pitat ćeš gde je Mičko, da li je tu kao došao, ne znam kako se uvijek zove. Redu. Moj novi telefon, to sam kupio. Mičko? Nije valjda ovo Mičko. To je Mičko? Da. Da. Da, ovo su moje pare. Da li mi dali... NE! Za rođendan mi dali roditelji.